ceo mesec. Ma daj. A ne, stvarno. Od povrede mama malo po malo zaplače. Kao da sam na samrti. A Ćale non stop googla neke alternativne terapije. A Sreten. Sreten mi non stop kao robot ponavlja samo misli pozitivno, samo misli pozitivno. Pa onda ti misli pozitivno. Pa zoveš mene jer ja prosto zračim pozitivno. A ne, ti si me savjetovala da se operišem. Pa je red da mi vidiš rane. A ne, ne, ne svaljuj to na mene. A zezam se samo nego malo mi je frka od kontrole. Pa šta ako ti doktor kaže da ne možeš više da igraš? Nećeš ići u NBA i nećeš se razvesti od manekenke. Ja te zovem da mi držiš strah, a ne da mi stvaraš novi. Zbog pretrpljenog dušenog bola, dužno si mi pići. Koliko sam ti dužan? 200. Zvoli. Kakav si stipsa, možeš nekad bakšiš da ostaviš. Ovo je za tebe. Kad bi ti svaki dan ostavio 20 dinara bakšiša, to bi ti bilo 5040 dinara godišnje, samo od mene. Kad te posmatram u kafiću svet, dok pokušavaš da se nakačiš na net, Wi-Fi je loš, konekcijom si obuzet, a ja te još gledam u kafiću svet. A ovo je od? Nemam pojma. E, eto vidiš. Ti si sad njemu već ušla u glavu i on sad misli na tebe. Ali on i ne zna da je pesma od mene. Dobro, to je sporedno. Druga lekcija. Moraš da znaš gde ide i šta radi i onda da se ti kao tamo slučajno pojaviš. Ne znam, Sofija, neću da ga progonim. Ja, srećno, muškarci to vole. Znaš, samo se prave. Jel ti znaš da smo muš muškarca? Ne znaš. Zato sluši mene. Dobro. Eno ga. Ajde, ajde, brzo, brzo, idi za njim. Ajde, ajde, ajde. Kreni, kreni. E, a ne kapiram šta vidi u onom kilavom Lazaru, mislim, ono. Ajde da je neki ovakav tip. Čekaj, sad ću ti pokažem. Pa i da razumem, znaš. Ali ono, što ga više gledam, to mi je privlačniji. Gde ste vi? Gde si, Đole? E, aj daj dva džusa, ali na Anin račun. Džentlmenski, nema šta. Pravi borac za jednakost između polova. I, šta ti je rekao doktor? Pa, izgleda da ću ipak da se razvedem od manekinke. Dao mi je dozvolu da igram. E, znala sam da će ti najviše biti briga zato što ćeš izgubiti čopor obožavateljki. Najviše me brinu saigrači. Oni mene poprilično hejtuju još od operacije. Mislim da je to više uticalo na moju lošu igru nego sama povreda. Jer, mislim, šta ako ponovo bude isto? Mene pitaš. Pa tebe uvek bolelo ovo za tuđe mišljenje. Mislim, ono, odaj mi tajnu. Ovo bi trebalo da bude kompliment. Pa čak i da hoću da se mešam, a neću. To što pali kod mene ne znači da će paliti i kod tebe. Ali... slušaj svoje srce, što bi rekli ljudi. Ali ja sam odavno izgubio poverenje u sebe. Zato te i pitam. Pa ja bih pokušala da ih ne slušam. A onda bi odvalila neku dobru muziku. Pa nekako koja me podsjeća na nešto lepo. Muzika. Nešto lepo. Potpuno je bio dekoncentrisan. Znaš, ono, niti gleda loptu, niti igrač. Ma da, znam. Kažu, u slačionici je slušao Kolibre. Coldplay, misliš? Ne, nego ono, ko, Kolibri, Kolibri. U, brat. A, znaš, u TF8, ono što... Ćao, Ki. Ćao, ljudi. Kolibri, stvarno. Pa zar mi ti nisi rekla da slušam neku muziku koja me tera da se osjećam lepo? Evo, kad sam bio mali, baka i deka su mi puštali pesmu Košarkaš.
Jel moraš baš sad? Moram, izvini. Izgleda prilično jadno. Znači, idealno za fotografisanje. I šta se desilo? Što sam se više trudio da ne slušam šta drugi ljudi kažu, to sam se sve više tripovao šta bi mi rekli. Potpuno sam zablokirao. Ja sam ti rekla lepo da me ne slušaš. Znala sam da ću te zaznat. Ma ne, ne, meni treba samo promjena taktike. Šta misliš? Mislim da treba da počneš da misliš svojom glavom. Ali ne uspevam, ne mogu. Kao da sam upao u neku crnu rupu. Šta ja znam? Pravi se da ti nije stalo kako igraš. Nemam pojma, prepusti se instinktima. A nemam šta da izgubim. Evo, opet isto. Menja lokaciju. Gle, samo jedan korak nazad i pokazuje Kalemegdan. Da. Drži lokaciju samo 3 km, ne znam šta se dešava. A znaš šta se dešava? Dešava se da je problem u univerzumu. Ne mogu nikako da se otkačim Milinog nadzora. Ej, Lazare, ćao! Ovih dana se stalno srećemo. Kao da smo mentalno povezani. Mentalno? Šta radite? Ništa, evo, isprobavamo Lazarevu aplikaciju, a ti? Idem do pečenjare, stigla nam je sveža pošiljka iz Kraljeva. Svratite na pečenje kasnije. Mlado, meko, ko duša. Ako stignemo, doći ćemo, verovatno. Ajde, požurite pa lepše, dok je vruće. Lazare, svi deće ti se garantuje. Vidimo se, ćao. Ćao, Jelkice. Što si se unervozio? Pa nije kao da će tebe da ispeče na ražnju. Mislim da me ovdje uvijek prati. E, znaš šta kažu? Šta je babi milo? E, babi se apsolutno nije snilo. Smara me za tu pečenjuru već mjesec dana. E, uopšte ne jede meso. Ma daj, Jelkice je cool. A uostalom, otkud znaš da ona hoće dečka? Što hoće prijatelja? Ali nemamo ništa zajedničko. Mislim da ne bi mogli da budemo ni samo prijatelji. Ej, prijateljstvo nikad nije samo. To je najuzvišeniji odnos između dvoje ljudi. Sve ostale veze su manje, čak i ljubavna. To Platon? Ana Gavrilović. Ana Gavrilović, da li bi želela da budemo nešto manje od prijatelja? E, manje zezvanja više rada. Ajde, molim ti, idi završi onu aplikaciju. Dobra, ajde. Idem da radim na softveru pa ti javljam. Obavezno. Ćao. Lazar i Jelkica. Ana! Ana! Uroše! Čuti! Pa čekaj, šta se desilo? Jesi ti to na tajnom zadatku? Nisi čula. Šta? Upa, dobro te je krenulo. Izgleda te saigrači ponovo gotive. Igrači iz protivničke ekipe. Toliko sam puta promašio da me slave kao da igram za njih. Uf, baš sam grozna. Čovek se raspada, a ja razmišljam kako bi ovo bila dobra fotografija. Definitivno sam gotov. Pa dobro, što ne probaš da odeš kod nekog sportskog psihologa? Čula sam da oni dižu sportiste iz... Iz mrtvih, slobodno reci, iz mrtvih. Ne, lepo sam trebao da poslušam Sretena i da odem kod Vračare. Nema drugog. Ma daj, molim te, pa nije valjda da veruješ u te gluposti? Ni sam ne znam u šta više verujem. Da li ti meni veruješ da postoji jedan NBA igrač, košarkaš, koji mjesec dana nije menjao gaće zbog uroka? Pa daj, Uroše, molim te, pa šta ti to pričaš? Pa ne, higijena nije rešenje. Svi me mrze. I to sa pravom. Molim te, moraš samo da ideš na sljedeću utakmicu. Ne smem tamo sam da se pojavim. Ma daj, šta ću ti ja? Ja se onako ne razumem u košarku. A i u ostalom, sjeti se kako si preigrao kada si pobeđivao. Kao da je bilo pre 100 godina. Pa ne znam. Sjeti se šta si razmišljao, šta si osjećao, kako si igrao. Nemam pojma. Evo, samo mi reci, jesam ja budala ili ko? Pogledaj. Ovdje je stajao i rekao, obećavam, Đole, neću više nikad. Evo, pogledaj. Sreten. A jok, ja, imbecil. Eto, sad su mi poslali, mota se oko kladionice tamo, ko kreten. Pa hajmo. Hajde, Đole, vidimo se posle. Čekaj, alo. Ovdje niko ništa ne plaća. Ma iti bre. Thank you.
Jao, ljudi, molim vas, ono još samo jednom da se oprostim od svega i završam s tim, za uvek. Jao, da mi je samo još jednom to da osetim, brate, dragi. Znači, to ono uzbuđenje, pa adrenalin, pa čekaš i dođe. Dobitak, ma makar i najmanji. Ma šta pričam, i gubitak je meni drag, sve mi je drag. A Milenija misli da je meni potrebna intervencija. Joj, znači, ljudi, molim vas još samo jednom, poslednji put, evo, obećam. E, vidiš, ovo je jadno, a nekada devojka juri dečka. A on beži od mene ko jagnje od vuka. Da ne želi da ga stigneš, pa ne bi bežao. To nema smisla. Ljubav nema smisla, srce. I sam si rekao da te zustavim po svaku cenu. Ako i samo pomisliš na klađenje. Ja, Uki, znam, ali ajde od sutra. Nek se od sutra važi, danas me pusti još samo jedno. A čekaj, batine koje si dobio, na njih si zaboravio, a? Uf, pa nis, zaboravio. Evo za prvu pomoć. Greb, greb. Pa dobro, ako nećeš ono. Najde, im šta. Ništa. Nisam dobio. I? Jel ti bolje, a? Pa jest, jest. Prošla me kriza. Slušaj, molim te, ostani sa njim. Nemoj da mu daš da se kladi. Ja moram da idem na utakmicu. Samo vizualizuj pobedu. Ma da. Neću. Ćao, Ki, vidimo se. Šta je sad ovo, checking the network, app? Daj bre, ajde. Zato što ti je internet loš. Nije meni internet loš. Pusti, pusti, pusti. Pusti, evo ga, evo ga. Ja, ide. Znaš šta liče ove čilinršice pogleda u crnom kao na rikače. Ovo je promašio, a? Znaš zašto, promašio zato što šutira sa 10 metara, nije on Steph Curry. Ajde, ne preteruj ovo. Ne preteruj. Znaš šta, on je navukao neki maler, sigurno. Misliš, a? Pa ako nije navukao maler, onda ga je uzao pod svoje neki Pepe i Maze. Ja sam Pepe i Maz. Uništila sam ga svojim glupim savetima. Ovu sliku ću da nazovem ne tako jadni sportista. Panči, jel se ti to moveš sa Urošem? Naravno da ne. Rekli su mi da si na utakmici nosila transparent, ti si moje srce. Naravno da nisam. Pa šta se dešava sa Lazarom? Ma ništa, otkud tebi sa to sve? Pa pričaju ljudi. Pst.